Svima ljudi, stavimo ovdje ljudi. Evo kao što vidite, danas ćemo igrati Clash Royale. Znači ljudi, ja sam Arena 6. Skoro pa sam bio Arena 7. Sad ću da vidite. Vidite. Znači pogledajte koliko sam. Znači pogledajte. Ne treba 2000. Znači. I ovaj klan ne možete tužiti. Ne znam koliko on treba trofeja. Ali ja imam nekoliko u friendovima. A on je u tim klanu i ono pa da odigramo. Znači ljudi, mi ćemo ovako i onda idemo tako da pošaljemo. Znači ovo od kusanca Radek. Nek mi pošlo ovo ukirje. Ok, pa imam i ovo ukirje. Nego sam ja tako navikao. I da, danas sam prešao u level 7. Jej, više sam da uništim u level 3. I Hogrider mi je level 4. Ću sada da napravim kombo. Reberian i Wizard. Znači, voj. Znači, ljudi u vodi mogu stavljati. Znači, pojma. I vidjeli ste mi dobro da neko krade level 4. Ok. Znači, ako tu čujete neki vrisak, to je neki crta. Opa, idemo. Ok, idemo opet kombo. I ovo hoće. Oh my god. Znači, jao ljudi. On ima za 1000. I za 900 nešto. I viču level 3. Jaj, sinko, sada ću ti skinuti van. Wizard mu level 6. Ajaj. Znači ljudi, pogledajte koji sam žahta. Ok, Hogrider mi je ima fucking Spark. Ovo lik ima Spark, ja. Ljudi neće. Čovjek ima Spark, ja. Ovaj lik ima lano Spark. Znači, ljudi, trenutno nisam nešto uzbuđen. Ovaj brat ima Spark, ja mislim.
start. Ti si me ne čuo. Tiki! Sport. Mi uvodimo u level 10. I će da bude 1-1. Zato što ne, pa normalno da to uvijek ima Sparky, uvijek ima Sparky, oh my god. Sparky uvijek ima. Ovo, brate. Tako je bre, GG, 1-1 je. O ne, brate, ima spam. I snimam se. Snimam. Pozdrav za Vlad, znači poz za Lester, poz. I poz za ITZ Master, na JTUSZOVIN kako ti se zove Zika Barbarian. Znači, ljudi, zove likove i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! U stvari ne. Sad čekaj. I ljudi, na YouTube se zovem Biblikamer Zika Barbarian. Znači, ljudi, ne, to bi bilo to za naš video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!